Zdravo, dragi moji! Kolač sa pekmezom od šljiva je jednostavna poslastica. Ukusan, sočan i brz za pripremu. Ovaj starinski kolač je dostupan svima jer su sastojci najjednostavniji i uvek ih imamo kod kuće. Nekada su se mnoge torte i kolači pravili od ovih sastojaka i dan danas su veoma traženi i popularni. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Prvo sam uključila rernu da se greje na 200 stepeni jer će biskvit biti veoma brzo umućen i spreman za pečenje. Izdvojila sam belanca od žumanaca i sada ću belanca umutiti sa šećerom. Dodajem i vanil šećer koji ću zajedno sa ovim kristal šećerom izmutiti. Dodajem žumanca. Dodajem jogurt. Dodajem ulje. Izmešat ću prašak za pecivo sa brašnom i takođe ću dodati u smesu. Mutim mikserom da nemam grudvica. Dobro ću sjediniti. Ovde sam pripremila tepsiju, podmazala sam, posula brašnom i sada ću ravnomerno rasporediti smesu za biskvit. Evo ovako, sad ide na pečenje. Pekla sam od 12 do 15 minuta, zavisi od rerne, znači da biskvit bude ovako na pola pečen, da je suv od gore, da se ne lepi za prste. Za to vreme, dok se malo biskvit hladi, umutit ću šaum. Belanca ću izmutiti sa kristal šećerom. Dodajem rendanu koricu od limuna. Kašičicu soka od limuna. I sve ću dobro izmutiti. Sada ću sa džemom od šljiva premazati biskvit. Možete staviti slobodno džem ili pekmez koji vi volite. Kada budem ovako premazala džem preko biskvita, sada ću stavljati ova belanca, koja ću takođe lepo i pažljivo da poravnam. Sve ću lepo premazati. Evo ovako. Možete i vi ovako sa nekom špatulicom da bude što ravnije. Ja sam ovde sa strane pripremila
seckane orehe koje ću ovako posuti preko ovih belenaca. Tako da će prilikom pečenja da i ona lepo dobiju svoju hrskavost. Rernu sam smanjila na 130 stepeni, tako da bude spremna kad budem stavila ponovo kolač u rernu da se osuši na jedno 15 do 20 minuta. Vidite kako su belanca bila onako tek blago požutela, to znači da je gotovo. Nadam se da vam se ovaj recept i kolaž dopada. Ako vam se dopada, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!